Jako mi je drago da budem u Makedoniji. Koliko sam ja razumeo, zadnji put sam u Makedoniji bio 23. godine. To je bilo negde u mestu Negotino, dakle ne tako daleko odavde. Imam osjećaj da nikada nisam bio u Kavadarcima, ali u drugim mestima jesam, ali to je bilo pre gotovo 45 godina. Dakle, davna prošlost, plus kvam perfekt. Evo, trenutno se nalazim na radu u Izraelu. Ja sam u početku krenuo iz Kanade na 5 godina i potpisao ugovor na 5 godina, ali 5 godina se završilo avgusta 24. I tada je već počeo rat. I ko će da dođe da me zameni u vreme rata? Niko ne voli da putuje i da se seli, tako da sam igrao produžetke. Sada je pitanje da sam ja star čovek i da treba da idem u penziju. I pošto u Izraelu niko ne može da bude u penziji, da dobije penziju, ukoliko nije Jevrejin, pošto je to zemlja za Jevreje. Dakle, ja sam dobijao moju platu u Kanadi i Generalna konferencija je uplaćivala za moju penziju u Kanadi i plaćao sam porez u Kanadi. Dakle, ja sam trebao da dam zahtev za penziju dok sam u Izraelu. S tim što je kanadski konzulat u Izraelu rekao, to je jako teško da ti daš zahtev dok si van zemlje. Zato bi bilo potrebno da budeš u zemlji i da zatražiš tvoju penziju. A taj proces penzionisanja traje 6 meseci. Dakle, ja još uvek se nadam da ću 1. decembra 27. otići u penziju, što će mi biti otprilike 20 godina rada u Kanadi, uključujući Izrael, dakle sve zajedno. Da bi se to ostvarilo, ja bi nekako oko januara trebao da krenem za Kanadu. Dakle, ako želite da dođete u Izrael, da vam pokažemo nešto iz istorije Biblije, uradite to ove jeseni. Koliko ja razumem, ukoliko poznajete Zoricu Kuburić, ona se upravo nalazi u Jerusalimu i bilo je puno planova da li treba da se ide, jedna grupa je htela da dođe, ali nikad čovek ne zna šta je dobro i šta nije. Dakle, kada dođete u Izrael morate biti spremni na sve. I ovde sam napisao obećana zemlja pod znacima navoda, što podrazumeva da to nije baš i obećana zemlja. Jer ako vama lete rakete gotovo svakodnevno, onda tako nije Bog opisao obećanu zemlju. On je rekao zemlja gde teče mleko i med, a rakete nisu spomenute. Tako da je za mene obećana zemlja po znacima navoda, jer mi razumemo da se radi o Božjem obećanju koje je on dao Avramu i za nas je to Božje obećanje pretočeno u jedan drugi izraz, Novi Jerusalim. Eto, mi željno očekujemo Novi Jerusalim. Da vam kažem prvo u početku, ako dođete u Izrael, jako je bitno da ljudi znaju za sekundu ili dve ko ste vi. Ne za 10 sekunde, jer to može biti kasno. Dakle, ako ja dođem sa odelom, oni automatski znaju da sam ja hrišćanin, jer muslimani se tako ne oblače. Jevreji se tako ne oblače.
Između Jevreja i hrišćana ima vrlo malo razlike. Jevreji se oblače isto ovako, samo nose crni sako. Ako imate crni sako, ja kada sam išao u crnom sakovu, svi Jevreji me pozdravljaju. Iz daleka, recimo posebno subotom. Ja otprilike subotom završim oko 4-5 popodne i onda moja žena i ja čekamo kraj subote, neki put u 7, pola 8 i onda se prošetamo kroz Jerusalim do zida plača. Ja zaboravim i imam crni sako i oni svi meni šabat šalom, kako ste proveli subotu, eto to je tako. Još plus ako moja žena stavi nešto na svoju glavu, onda je garantovan, oni stanu i pričaju sa vama jevrejski, jer smatraju da ste vi njihovi. Ako vi stavite neku drugu boju, to znači da vi nemate nikakve veze. Ako vi idete bez sakoa, a imate belu košulju, onda ste Jevrejin. Ako imate bilo koju drugu boju, onda ste hrišćanin. Želim samo da vam kažem da postoji taj kod i u početku postaviš pitanje zašto je to tako. Nemojte zaboraviti da u Izraelu, van zapadne obale i van Gaze i van istočnog Jerusalima ima oko 2 miliona muslimana. Ima 2 miliona muslimana od kojih velika većina služi vojsku u Izraelu. Ide da ratuje u Gazi protiv Hamasa. Ide u, ne znam ja šta da kažem, ide u Liban, se valjda kod nas tako kaže, Liban, bori se protiv Hezbola. I vi postavite pitanje kako je to moguće? Moguće je zato što, ako kažemo u početku, glavni razlog svemu je ovo što vidite na slici. Ja ću se truditi u propovedi da nešto kažem o tome. Danas sam odlučio, to je s ove sedmice sam odlučio, govorit ću samo teške tekstove, ali ću probati da to uradim na najjednostavniji mogući način. A jedan od teških tekstova je Danilo 11. glava, koji govori upravo o ovome, o krasnoj zemlji i o krasnom hramu, brdu, mestu zaveta, jer je to bilo mesto zaveta. Evo sada, da ne bih mnogo odužio, pokušat ću da vam objasnim ono što smatram da je bitno. Vrlo malo ljudi znaju šta to znači reći Jerusalim. Ima neki dobrovoljac da čisto nešto kaže. Šta je to grad mira? Delimično tačno. Evo ja ću sada pokušati da kažem. Vi kao i ovdje vidite imate dve reči. Jeru i Salim. Salim ili Salem znači mir. I dakle drugi deo te reči znači grad mira. Ali obe su vezane, oba dela reči su vezane za patrijarha Avrama. I ja sada da kažem ovako. Vi znate slučaj Avrama koji je zajedno sa Isakom došao na brdo Moriju. Evo da vam pokažem ovako. Ovo je brdo Morija, mesto gde se nalazi kupola na steni. To je vrh brda Morije. Šta ima u ovome, u toj zgradi sa zlatnom kupolom? Šta ima unutra? Ništa. Prazno. Nema sedišta. Ima vrh brda. Jedina stvar, zato se kaže kupola na steni. Unutra, ispod te kupole se nalazi stena. Oni to zovu foundation stone. Drugim rečima, oni smatraju da je tu Bog stvorio Adama.
Kako kaže tekst, i stvori Bog čoveka od praha zemaljskoga. Kako se kaže prah zemaljski na jevrejskom? Ste čuli, možda niste? Adama. I stvori Bog Adama od Adama. Dakle, Adam i Adama, prah zemaljski, to su otprilike jedno. Jer je bukvalni prevod Adam znači zemljanin, stvoren od zemlje. I sada stvori Bog čoveka i duno mu u nos duh životni i posta čovek duša živa. Ali ne kaže se gde je stvoren, nego samo kasnije se kaže i uze Bog čoveka i stavi ga u vrt edemski. Prema jevrejskoj tradiciji ne postoji bolja glina na ovoj zemlji, jer kada se kaže Adama, to se podrazumeva glina. Kao kada ovi majstori što prave skulpture rade glinu i oblikuju, tako je i Bog stvorio čovjeka od gline. Najbolja glina na svetu prema jevrejskoj tradiciji je glina iz Jerusalima. Ko će to znati, ali oni tako kažu. I onda ne može Bog da stvori Adama, najsavršenije biće, od loše gline. I onda je on uzeo najbolju moguću glinu, to jest Jerusalim, i na foundation stone, na tom kamenu, na vrhu tog kamena, te gore, je stvorio Adama. I onda ga je oblikovao i posle toga ga je preneo u edemski vrt. Sada na tom istom kamenu je Avram trebao da žrtvuje Isak. Ja jako volim da kažem ono što je živa istina. Ulica gde mi živimo, Adventistička crkva u Jerusalimu, se nalazi na ulici koja se ranije zvala Bethlehem Road. Drugim rečima put za Vitlejem, Vitlejemski put. Zato što ako idete peške, jedno 5 kilometra dalje se nalazi grad Vitlejem. A pre toga taj isti put se zvao Hebronski put. A čuli ste za grad Hebron ili Hevron, kako kažu Jevreji. Hevron dolazi od reči Haver, što znači prijatelj, grad prijatelja. I ja onda pitam ljude tamo, pa čekaj, a zašto se on zove grad prijatelja? I jedan rabin mi reče, pošto imamo redovno sastanke religijskih vođa, i on kaže, pa makar ti kao pastor moraš da znaš. Prijatelj, pa nema jako puno prijatelja. Šta piše u Bibliji? Avram je bio prijatelj Božji. Dakle, Hebron je bio Avramov grad. I onda su oni nazvali Hebron zbog toga što je Avram bio Božji prijatelj i u čast jedine osobe na svetu koje mogo da kaže prijatelj Božji, onda je to ime dato gradu Hebronu. Sada možete da zamislite, iz Hebrona ide Avram sa Isakom i prolazi pored nas, pored Adventista. Dakle, to mu je bio put. Nije mogao da ide na drugo mesto, jer je to bio Hebronski put. I tu negde, ne znamo tačno gde, je Isak postavio ono čuveno pitanje. Oče, pa sve imamo, a gde je jagnje? Kako ćemo da prinesemo žrtvu? Jer ovo ostalo su detalji ukoliko nema jagnje. I onda Avram proročkim rečima kaže, Bog će se postarati. Na originalu
tekst je mnogo jači zbog toga što upotrebljava jednostavne reči, a vrlo duboke. Jire, kao što se kaže, ja mislim da sam ovdje negdje zapisao, i nazva Avram ono mesto, Gospod će se postarati, zato se i danas kaže na brdu gdje će se Gospod postarati. Izraz je izraz ra'a. Drugim rečima, Bog će vidjeti. A kada Bog vidi, on ne može drugačije da uradi nego da se pobrine. Jer se sećate kako je i bilo kad je Bog rekao Mojsiju. I reče Gospod Mojsiju, idi skupi starešine. Pita Mojsije, pa šta da im kažem? Ko će da mi veruje? A ti kaže samo ovo. I kaže, i reci im, Gospod Bog otaca vaših javi mi se, govoreći, doista obiđoh vas i videh kako vam je u Misiru. Bog je video, dakle on automatski kada vidi, on deluje. Zbog toga se i kaže jire, koji u suštini znači Bog će videti, to jest Bog će učiniti nešto, Bog će delovati, Bog će se postarati. Izraz jeru dolazi od tog izraza, jer je Avram tom mestu dao ime Jahve Jire. Razumete? Dakle, Bog koji se stara. U suštini, s jedne strane imamo Avrama koji žrtvuje Isaka u imenu Jerusalima. A onda imamo i Avrama koji sreće cara Salimskog. Ko je car Salimski? Kažite vi meni. Ko je car Salimski? Prva Mojsijeva 14. glava. Melhicedek. Dakle, šta se desilo? Ako vi gledate, evo ja ću da idem onako brže, i kada čuo Avram da mu se zarobio sinovac, on naoruža svojih 318 slugu. I vidite kako krene. U neku ruku carevi iz Haldeje, iz Vavilona. Vavilon je došao i napao kraj u kome obećanu zemlju i oni su stigli sve dole i u ovoj dolini ispod Mrtvog mora je bio rat. I oni su zarobili sve i Lota i sve što je Lot posedovao. I otišli su nazad. A u isto vreme neko je došao, broj 6. Došao i otrčao i javio Avramu. Lot je zarobljen. I kad je to čuo Lot, jurio je Haldejce ili Vavilonjane sve gore do mesta Dan. I napao na njih, iznenadio ih je. I pobedio i rasturio i jurio ih je do Damaska. Možete zamisliti koliko daleko. I iz Damaska on se vraća nazad. I na putu ga sretne u mestu Salem car Salimski. Dakle, oba dela reči Jerusalim su vezane za Avrama. S jedne strane susret sa Calom Calimskim, koji podsjeća da je Avram dobio blagoslov. Za Jevreje Jerusalim znači mesto blagoslova. Jer su tu Jevreji po prvi put dobili blagoslov. Zatim, Jerusalim znači mesto gdje se Bog pobrinuo. I zbog toga i ja kažem da na ovom mestu ili ispod kupole na steni se nalazi samo vrh gore gdje je Avram prineo Isaka na žrtvu. I ja bih želeo samo čisto da kažem, onaj ko ljubi Boga će se uvek žrtvovati. Da li znate Psalam 96.
On ima 4 strofe, kad se čita na jevrejskom to se odmah vidi. Ali karakteristika za te 4 strofe su 3 puta se jedna reč ponavlja. Naprimjer, prva strofa, pevaj, se ponavlja 3 puta. Pevajte Gospodu pesmu novu. Pevaj Gospodu sva zemlja. Pevajte Gospodu, blagosiljajte ime njegovo. I tako dalje. I to je prva strofa. Ima jedna strofa koja kaže, dajte Gospodu, plemena naroda, dajte Gospodu slavu i čast. Dajte Gospodu, prinosite dare, idite u dvorenje. Dakle, to je glavna ideja. Ja bih htio da kažem, ne postoji bogosluženje bez davanja. Jer kroz bogosluženje mi kažemo Bogu, hvala za sve što si nam dao. Kako ćeš ti da kažeš Bogu hvala za sve što si nam dao, a ti onako ništa, samo dobijaš? Zašto je normalno kada mladić sretne neku devojku koja mu se sviđa i on donese buket? Taj čin davanja je izražavanja specijalne pažnje, vrednosti koja ta osoba ima u očima. Dakle, u neku ruku, mesto Jerusalim je mesto davanja, je mesto bogosluženja, je mesto blagoslova, je mesto u kome Bog otkriva da će uvijek da se pobrine. Što dakle znači depresija u Jerusalimu nikad ne bi trebala da postoji. Jer ako Bog daje, ako Bog blagosilja, ako se on brine, odgovara na sve, unapred već sve zna. Ja mogu da razumem da je život napet, stresan, ali je činjenica da sa Bogom je sve mnogo jednostavnije. Kada smo sa Bogom, imamo mir, to je grad mira. I kada mi kažemo, i ja ću ovdje da idem malo brže, Novi Jerusalim, to otprilike znači grad koji dolazi od Boga, koga ljudi nisu napravili. Jer se sjećate Jevrejima 11. glave. Tamo kaže, jer čekaše grad čiji je tvorac Bog. Dakle, grad Jerusalim je ono što nam Bog daje na dar. Savršeni grad, grad mira, grad blagoslova, grad radosti, grad u kome je on sve učinio da bismo mi mogli da imamo večni život. Ovo je ovako otprilike, da kažemo, duhovni uvod. Evo sada ukratko. Mi imamo 22 crkve u Izraelu. I ako pogledate ovdje imate, da ne bih čitao sve, imate mesto i jezik koji se govori. Naprimjer, Haifa ruski, Haifa engleski, Haifa rumunski, Novha Galilo ruski, Nazaret arapski, Holon ruski, grupa, dakle, Netanja azerbajdžanski, Tel Aviv jevrijski, Tel Aviv španski, Tel Aviv azerbajdžanski, Tel Aviv ruski, Tel Aviv internacionalna crkva govore engleski, Tel Aviv Gana akanski jezik, Tel Aviv Ramat Gan rumunski, Bat Jam ruski, Aškelon ruski, Aždot ruski, Berševa ruski, Jerusalim internacionalna crkva engleski, Jerusalim rumunski, Rehovot Etiopija, amarički jezik, Eilat engleski. To je otprilike zvanična lista naših crkva, pa sam je kopirao. Dakle, da vidite da nas ima 924 vernika i mi pričamo zvanično 9 jezika. Što dakle znači da otprilike u svakoj grupi imamo oko 100, što uvek nije tačno, ali to je statistički ispravno. Oko 930 članova naših crkava u Izraelu se redovno sastaju. Mogu da vam kažem da su ljudi već naučili na rat. Ja sam pitao baš jednu osobu koja je
kao Jevrejin rođen i postoje adventista, ja ga pitam, pa kako ti gledaš na ove ratove? A on kaže, ja to i više ne gledam. Pa kako to? A on kaže, pastore, kad sam se ja rodio, rakete su letele. Kad sam ja išao u školu, rakete su letele. Kad sam se ženio, rakete su letele. Kada sam se zaposlio, rakete su letele. Kad sam bio u bolnici i u bolnici sam morao da idem u podrum, rakete su letele. I ja mislim da kada budem umro, još uvijek će rakete da lete. Pa šta sada da se sekiram? Takav je život. I evo otprilike da razumete mentalitet. Ja recimo njima kažem, dogovorili smo se, imamo sastanak u Eilatu, što je Crveno more skroz na dnu, i vi tamo treba da vozite otprilike najmanje 3 sata. A ako slučajno bude uzbuna, onda nije baš dobro, jer znate kako je, u urbanim sredinama svakih 50 metara vi imate zaklone. Ako ste u pustinji, pravilo je, vi parkirate kola i sklonite se najmanje 10 metara i legnete u pesak. Mogu da kažem da to onako, ako vam se desi 10 puta za 3 sata, nije interesantno. I ja njima kažem, pa znate šta, pošto su jučer rakete letele, hajde mi da preskočimo, pa ćemo možda da odgodimo za sledeći mesec. Oni kaže, ne, idemo mi. Jer oni su navikli, njih to mnogo ne interesuje. I ja to mogu da razumem, čovek ogugla. Kada dođe nešto jednom, onda panika, svi misle. Kada posle prođe 6 meseci, to je sastavni deo života i kako ćeš onda? Ne možeš ti večito da ti čitav život se okreće oko raketa. Ako oni hoće da šalju rakete, šalju. Evo da vam ispričam jednu priču koju sam ja lično video svojim očima. Jedan crnački bračni par, adventisti, su došli iz Kameruna i on je pomoćnik ambasadora zemlje Kamerun. Vrlo pametan, ljubazan, kako da kažemo, lepo, vaspitan, obrazovan čovek koji je pomoćnik ambasadora i dakle koji se druži sa svim mogućim političarima, a adventista je jako lepo propoveda i mi se družimo jer u Kamerunu oni pričaju francuski, dakle i ja sam isto bio u Francuskoj pa vreme provodimo zajedno. I u jednom određenom trenutku su bile opasne bombe i mi smo u početku bogosluženja sleteli dole, jer imamo različite metode da znamo da li će biti jako opasno ili ne i koliko vremena nam treba. I mi smo prvi put sleteli dole i onda vratili se gore i nastavili naše bogosluženje. Po drugi put, uzbuna, opet mi sletimo u podrum, imamo tamo naš zaklon i ja kada se vratimo po drugi put, ja kažem ljudima, znaš šta, kako je ovo krenulo, ima da bude još. Onda oni kažu meni, pastore, ako još jednom bude, pokupimo sve što imamo i nastavimo bogosluženje dole, da se ne bi šetali stalno. Jedan je čak uzeo i neke orgulje, dakle, malene i gitare i sve ostalo i mi smo čitavo, možda da ovako, od 10 do 2 sata smo bili u zaklonu i pevali, pričali iskustva. I u toku tih iskustava, u jednom određenom trenutku, ta žena počne onako da plače i da se, ne znam kako, da uzdiše, da, znate kako, to je kad neko je pun suza i pokuša da ne plače, a još uvek plače. I ja sam prišao i kažem na francuskom, a šta je to bilo? A ona kaže, Bog je dobar, ali sam se tako uplašila. Evo o čemu se radi. Kada su oni došli kao pomoćnici ambasadora, dakle drugi čovek u ambasadi,
onda su im rekli nađite neko mesto stanovanja. A oni rade u Tel Avivu, a idu u crkvu u Jerusalimu, jer su našli, dobro mesto i to im je bliže. I sada, oni su u početku videli jedan stan i prema pravilima ambasade oni su morali da imaju, oni ja mislim imaju 3 dece, oni su morali da imaju 4 sobe. Za svako dete po 1 sobu. Ali oni su pronašli stan sa 3 sobe. I jako im se sviđao je i bilo blizu Sredozemnog mora. I sada dođe majka i deca nagovaraju muža da objasni ambasadoru da oni neće stan sa 4 sobe, nego hoće ovaj stan, jer je ovo nova zgrada na super mestu i tako dalje. I šta oni urade? I on gleda i on kaže moram da telefoniram. I onda on telefonira i kaže ja se stvarno izvinjavam, nekako nam je nezgodno. Ako već postoji pravilo da mora da imate stan sa 4 soba, bolje je da to uradite tako. Jer ako pravimo iznimke, onda šta će biti s drugima? Komplikovano. Ajde, molim vas, tražite stan sa 4 soba. I otišao kući muž i svi nezadovoljni, jer su svi bili jako oduševljeni. I traže i nađu, ali nije to bilo isto, nije bilo tako dobro mesto, imate tamo vidik, ne znam ja, gotovo do Cezareje je bilo i gledali smo te stanove, videli smo da je to bilo super, ali ambasada je rekla ne i jako su oni puno insistirali, od toga nije bilo ništa i oni su otišli u jedan drugi stan, na drugom kraju Tel Aviva. I škola je bila bolja tamo i da ne pričam više. I u jednom određenom trenutku, dok smo mi slavili Boga u zaklonu, desilo se da je jedna raketa, a ja da vam kažem otprilike, raketa je minimalno odavde do ovde široka i ja sam imao prilike da sa drugim ljudima budem na mestu gde su bili ostaci od rakete. Vama je potrebno najmanje 3 osobe da obgrlite raketu. A visina je 5 sprata. Možete da razumete. Ta raketa je upravo pala na onu zgradu o kojoj su oni sanjali. I čitav deo, kako je ona pala, čitav prednji deo zgrade, jer je bilo stanova sa jedne strane i sa druge strane, su bili uništeni. I mi to sve vidimo, jer se sve prikazuje i kad je ona videla da je to njena zgrada o kojoj je sanjala, ona je jednostavno počela da plače, jer je znala da je iz dubine želela da dobije stan i bunila se kod Boga i rekla, Bože, zašto ništa nisi uradio da taj stan dobijemo? A u suštini, Bog je znao zašto je bilo potrebno da ona taj stan ne dobije. U Izraelu, ako ste u visokoj zgradi, nije dovoljno samo da imate zaklon u podrumu. Jer ako ste recimo na 14. spratu i svira sirena da za 25 sekunde stiže raketa, vi nemate šanse da stignete do podruma. Zato svaki stan ima jednu sobu koja se zove bezbedna soba. Drugim rečima, kada vi otvorite vrata od te sobe koja je bezbedna, u tom trenutku se automatski preko prozora jedna ovako debela od 10 santimetara metalni pokrivač prozora zatvori. Dakle, kad vi uđete unutra i zalupite vrata, već je prozor zaštićen
ovolikim metalom. Što znači da ako ste u toj sobi, normalno čak i da udari neka raketa, onda će ipak udariti u metal i vi ćete preživeti. Ali to je dobro za one rakete koje su otprilike 1 sprat ili da kažemo 5 metara. To je okej. Kada vas udari ona od 5 sprata, malo toga ostane živo. I dakle, u takvoj situaciji vi ste i sami razumeli da se Bog brine. Evo imamo pastore, naše pastore, rumunski pastor Andrej Borz, jevrejski pastor Šalom David, oni su svi adventisti, kao što razumete, Renaldo Sequeira, brazilski pastor, Gerardo Farias, on je čileanski pastor, ima špansku crkvu, pastor Wissam Ali, on je pastor na arapskom, između ostalog, ako hoćete da čujete, možete da čujete i mene, kako propovedam na arapskom. Ne zahvaljujući tome što znam, nego zato što postoji veštačka inteligencija. Tako da tamo imam prilike da propovedam na 10 jezika. Jer imam 9 jezika koje moram da propovedam, plus francuski. Dakle, u Francuskoj ima otprilike od 10 miliona stanovnika, oko 2 miliona ljudi koji razumeju francuski. Dakle, to je prisutnost Francuza je dosta velika. Oleg Elkin, koji je ruski pastor i jevrejina, dakle, da kažemo ovako, 60% naših članova imaju izraelski pasoš. Oni su većinom Jevreji rođeni van zemlje i došli u zemlju jer je jednostavnije za njih da prihvate. I evo ovo je Aleksandar Pelah, ukrajinski pastor koji je upravo došao, Rasim Bakšijev koji je iz Azerbajdžana, ovo je inače Jordan, reka Jordan, i Eben Ilindi Lorijeco koji je blagajnik i pastor za 4 crkve, i na kraju ja i moja supruga Slavica. Imamo tamo zdravstvene ustanove. O tome bi mogao da držim čitavo predavanje. Bogu hvala što to imamo. Samo ukratko možda da kažem. Jednom smo sarađivali zajedno sa gradom Tiberijom. Možda ste čuli za grad Tiberija, to je na Galilejskom jezeru. Pomoćnik, kako se kaže, predsjednika opštine. Potpredsednik opštine je bila jedna žena koja se brine za sve nove Jevreje koji stižu u Izrael. I ona je došla i kaže, pa čuo sam da vi imate, jer možemo da vam mi dovedemo ljude koji su ne refugees, nego oni koji su preseljeni iz zemlje. Tako da smo mi pomogli više od 2000 ljudi koji su preseljeni i za njih se brinemo stvarno onako najbolje, dakle dajemo im zdravu hranu kao što mi možemo da pripremimo, masiranje, pregled doktorski, zubarski pregled, ne znam ja više šta god možete, zamislite 2 dana provedu kod nas. Meni su rekli, kada je to počelo, pastore, pošto smo mi u Izraelu, sve možeš da kažeš, što god želiš, ali nikako nemoj da pričaš o Bogu i nemoj da se moliš. Pa ja kažem, znaš šta, nije mi prvi put da dolazim u kontakt sa adventistima. Ne, to može da bude jako opasno, možemo da izgubimo vize i tako dalje. Ne pričaj o Bogu i nemoj da se moliš. 2 dana je ta žena bila sa nama i ja sam bio tamo da pomognem. Na kraju 2 dana ona kaže meni, prvo sama, kaže, pastore, ovo što vi radite, ja to nikad nisam videla. Jer mogu ja da dobijem copyright pa da mi to radimo sa opštinom Tiberija. Pa kažem, mi nemamo copyright, mi radimo ono što smatramo da je najbolje za ljude. Slobodno uzmite i radite šta hoćete. I onda ona
kaže, dobro, ajde, sad ćemo da se pozdravimo. I bio je kraj svega i onda ona pozdravlja, zahvaljuje svima, posebno zahvaljuje onima koji su masirali, koji su i, ne znam ja, vršili preglede, zubar je bio jako dobar i tako dalje, sve. I onda ona kaže, ako bi mogla da dam ocenu, 10 na 10 bi bilo malo, trebala bi da vam dam 11 na 10. Ima samo jedna stvar što nedostaje. 2 dana smo bili zajedno. Niko se za nas nije molio. Možete da razumete, mi onako bojažljivi i kažemo nemoj, posle će da nas optuže, da propovedamo evanđelje ili ono, a oni to čekaju. I onda sam ja razumeo da mi više treba da slušamo ono što Bog kaže i da radimo onako kako nam Duh govori dok pričamo sa ljudima. Nikada ništa nikome nećemo nametnuti, ali ako neko traži da se molimo za njega, sa puno zadovoljstva. I tako sam se ja molio za njih i na kraju sam dobio papire, svako je napisao imena osoba za koje treba da se molimo i ja nikad u mom životu nisam imao toliko papira, jer je bilo oko 60 njih koji su bili prisutni tamo i svaki mi je dao papir. I ja pitam tu ženu iz Tiberije, šta ću ja da radim s ovim? Pa molim vas, nosite sa vama. Ja razumem Jerusalim, a znam da oni stavljaju papiriće u zid plača. Ja kažem, da li hoćete da ja nosim to na zid plača, da stavim tamo? Ne, mi, a kad nama treba za zid plača, mi imamo našeg rabina, mi se organizujemo kako valja. Nego vi kada ujutru, u podne i u naveče se molite Bogu, molim vas, otvorite te papiriće i kažite Bogu, Bože, evo ti vidiš sva ova imena, blagoslovi ove osobe koje su ovdje. Tako da sam ja počeo da se molim nad papirićima, jer mi se nikad ranije nije desilo. Dakle, to je ono što je normalno i Bogu hvala, imamo jako puno radosti. Hoću samo da kažem još jedan slajd, a to je da smo prošle godine imali i dan krštenja, prvi zvanični dan krštenja u istoriji Izraela, jer mi većinom to radimo nezvanično. Ali smo se usudili i imali smo 31 krštenje i ako vi pogledate u zadnjih 7 godina od kada sam bio tamo, imali smo 272 krštenja. Dakle, ako smem da kažem ovako, davno je to bilo kad sam ja bio mlad, Papa Jovan Pavle II je stigao u posetu Francuske. Ja sam to gledao preko televizora. I on obično poljubi zemlju koju poseti. I ja vidim to i onda je predsjednik Francuski održao govor dobrodošlice i na kraju je i Papa Jovan Pavle II održao govor i onda došli novinari da im postavljaju pitanje. I jedan novinar je rekao, želim samo da vas podsjetim da su hrišćanske crkve u Francuskoj prazne. Šta treba uraditi da se crkve napune? A Jovan Pavle II je rekao, to je vrlo jednostavno. Francuskoj su potrebni ruski tenkovi. I to je meni ostalo onako, kako da kažem, tema za razmišljanje. I vi sami to znate. I onda je on rekao, mi u Poljskoj imamo ruske tenkove i naše crkve su prepune. I vi sada razumete otprilike ideju koja je iza toga. A ja mogu da vam kažem, nažalost, ljudski gledano, imamo 3 godine rata koji je počeo 7. oktobra 23. Sada je 26. godina. Nažalost imamo rat. Bogu na hvalu.
prošle godine smo imali ukupno 85 krštenja. Sada vi izračunajte, za nas koji su 930, 85 krštenja je Božje čudo. Od kada je rat počeo, jedan hrišćanin može normalno da razgovara sa Jevrejinom. Ranije to uopšte nije bio slučaj. I eto, Bog je dobar sa nama. Nažalost, ja ću najverovatnije oko 1. decembra ili januara biti u Kanadi, ali ostavljam jedno polje u kome sam mnogo toga naučio i mnogo toga doživeo i mnogo zaštite od strane Boga osetio i mnogo hrabrosti dobio da govorim u najlošim okolnostima samo onome što je najbitnije. Dakle, kada dođete u takve teške situacije, jedino pravo evanđelje. Ovo sve ostalo je gubljenje vremena. Neka vas sve Bog blagoslovi i sačuva, da i mi budemo, evo to je bio snimak na 2 minuta od moje kuće. Vi razumete, kada jedna raketa prođe, to je strašno. Ukupno je februara meseca, kad je počeo rat, došlo nad Jerusalim 1555 raketa, od kojih su 31 prošle, a sve ostalo su oborene. Ali kada prođe, onda to ispadne ovako. Ipak, za ovih 7 godina nijedan adventista nije bio povređen i niko nije poginuo, nek se slavi Božje ime i mi samo jednostavno možemo da kažemo Eben Ezer, dovde nam Gospod pomože. Amen.